Osobe sa oštećenjem vida, sada ne znam koliko su dostupne u našem gradu, koliko su vidljive, da li ste viđali ljude sa bijelim štapom? Svakodnevno ih možeš vidjeti po čitavom gradu. Pa ste ih vi vidjeli? Redko. Da. Dobro, vidjeli ste ali redko, da. Možda prosto niste ni obraćali pažnju. A to najviše koriste starije osobe. Ali to nije isto koji imaju kao... praktinu. Ali imaju i pored njih imaju i praktinu. Ali isto to oštećenje vida može da bude stečeno, da je neko se rodio potpuno sa očuvanim vidom, ali da se nešto kroz život desilo i da je ta osoba ostala bez vida, što je mnogo lakše za tu osobu da posle da se snalazi u okruženju, ali recimo, vi kad zatvorite oči i ja kažem olovka, to se zove mentalna slika, vi zamišljate tu olovku, jer ste imali iskustvo da vidite tu olovku. Osoba koja nikada nije videla, prosto ona nema priliku da stvori tu mentalnu sliku. Ona može da opipa, oni se oslani na druga čula, da opipa teksturu, tvrdoća koja je te olovke, da li je oštra, da li je mekana, da je pomiriše, da li je tvrda i pravi neku svoju sliku. Kakva je, da li je realna tome, to ne možemo da znamo. Što se tiče osoba sa oštećenjem vida, postoje osobe koje nemaju potpuno oštećen vid, vide senke, vide svetlost i mogu da se orijentišu u određenom prostoru. Ima osobe koje su potpuno slepe i mislim da ovu vrstu invaliditeta možemo možda da negde sebi iole predstavimo time što zažmurimo. Ono što je možda interesantno, ne znam da li ste bili u Zagrebu, ako budete imali priliku da odete tamo, ima jedan tiflološki muzej. Inače to se zove ta grana nauke koja se bavi osobama sa smetnjama u vidu, tiflologija. Znači to je tiflološki muzej gde možete dobiti informacije kako se razvijala ta nauka, koje su se prve ustanove bavile izučavanjem osobama sa poteškoćem u vidu i to. I ono što bi možda vama kao mladim osobama bilo interesantno, postoji jedna crna soba. Vi uđete u tu crnu sobu i potpun je mrak. I onda imate u toj crnoj sobi priliku da na taktilni način istražite šta je na zidovima, imate priliku da pomirišite, znači da se oslonite na sva druga čula, osim na oči. Znači ne vidite ništa, potpun je mrak. Ne znam da li ste čuli da u inostranstvu postoje restorani koji su u potpunom mraku, gde naručujete u potpunom mraku, gde vas poslužuju u mraku, gde jedete u mraku i prosto dobijate to neko vaše iskustvo kako je osobama koje ne vide. Prosto je onako, ja mislim, u prvom momentu pretpostavljam, nisam bila ni u muzeju, ni u restoranu, ali sam razmišljala na tu temu kako bi se osjećala. Pa evo ja smem, da ne dužim, ali da dodam, pošto sam bila i tamo i vamo, znači ta večera u mraku vam do te mere, kad vam isključe čulo vida, ali isključe ga do te mere da je sve zadihtano, znači ne sme čak ni sat fluorescentni da postoji, da trunčicu svetla, onda ljudi oko vas, koji inače normalno razgovaraju kao mi sada, nekoliko u prostoriji, to postane buka. Znači, izoštri vam se čulo sluha do te mere da postane neprijatno. I treba da procenite ko sa koje strane govori, ko sa koje strane dolazi, da napipate na stolu gde vam je tanjir, gde vam je čaša, da sipate u čašu nešto i da znate pritom da nećete prosuti. Znači, sve su to neke veštine koje osobe sa oštećenjem vida treba da osvoje tokom svog odrastanja, a kasnije i života. Zato je njima život naporniji, jer mnogo više napora za svakodnevno funkcionisanje ulažu samo da bi egzistencijalne stvari tokom dana rešili. Kako preći ulicu, koliko moraju da budu oprezniji od nas, koliko stvari više da obrate pažnju, što mi letimice uhvatimo, oni to moraju bukvalno u većini slučajeva čulom sluha i naravno čulom dodira i zato taj beli štap služi ne samo da ih poštapa, time se ne poštapa, već naprotiv ispipavaju prostor ispred sebe ne bi li slučajno naleteli na neku prepreku. Nije kao da je baš Veternik prvi grad sa većinama ratnih veterana i oni koji su oslepeli i sve da bi razlikovali da je put da je to
Možete, ne znam tu informaciju, ali Ovo, ima smisla. ja sam izvetnik interesantna informacija u Znam prvi da je počeo. napravljen posle prvog rata. Jeste, zato su veterani, da. I da je prvi grad u Evropi sa bankinama baš zbog slepih i drugih veterana. Može biti. Ovo mora biti. Da bi znali da je put. Da. Da, može biti. Da li znate Bankina je kako se- prirodni orijentir i oni se vrlo često orijentišu po bankinama. Je to baš. Često se dešava da jedan invaliditet i prilagođavanje jednoj vrsti invaliditeta nepovoljno utiče na drugu vrstu invaliditeta. I sad bankina je dobar orijentir za osobe sa oštećenjem vida, ali je velika prepreka za one koji koriste kolica. I onda taj pokret protiv barijera je čak imao i neke akcije, happeninge, gde ljudi u kolicima, upravo ti isti veterani koji su ostali bez nogu tokom rata, izađu sa čekićima i razbijaju bankine da bi se mogli, jer kad sam voziš kolica snagom svojih ruku, 10 cm ti je nepremostivo. Da li znate kako se zove pismo koje koriste? Da, ste viđali nekada? Da. Lepo ima. Da, i recimo ako ste otišli u bilo koji muzej, trebalo bi da ima prilagođeno da je i na Brailleovom pismu. To je interesantno, postoji i mašina. Ima i na bankomatima, na onim Aha. gore. Da. Pa i u To je liftu znači na za taj tasterima, univerzalni da. dizajn, recimo. Jeste. Ima i po gradu negde, ali to je tako prljavo, ja mislim da ljudi to ne žele da pipaju. Ali mislim da većina ni ne uočava. Pa to I ne znaju mnogi. Ima ispred katedrale. Ne znaju mnogi. Da, ne znaju. A čak imaš i ove te vodiče koji pomažu slikim ljudima. Sad u poslednje vreme ima obučenih pasta koji pomažu osobama koji su slipi iz uvodine. Jako je interesantno to Brailleovo pismo. Naša deca u školama uče da se osposobe da budu pismeni na Brailleovom pismu. Mada sad u ovo vreme interneta i svega, postoji dosta zvučnih knjiga, to ste sigurno čuli, koje su njima prilagođene, čitavi romani koji su iščitani, oni mogu na taj način da slušaju, da budu u koraku sa vremenom, da neki imaju tako da čuju knjigu. Sve što sam htjela da kažem, što je možda interesantno, ako budete imali priliku da upoznate neku osobu koja ima oštećenje vida, da je potpuno, ja sam to pitala moja koleginica, da je potpuno okej da sad recimo vi nešto pričate i kažeš si video to kad si bio, ja sam pitala da li ću ja nekog uvrediti time što ja slepoj osobi kažem si video, to mi nekako ne ide jedno s drugim. Meni su kolege rekli da je to potpuno okej, jer to koristite u svakodnevnom govoru, da se oni neće uvrediti ukoliko na taj način, tako da ne treba time da se opterećujete način na koji ćete pričati sa njima. Ili imate nekog pitanja? Ja zapravo imam pitanje. Deca koji imaju to oštećen vid, da li oni pišu nekako? Mislim, ovo je sve na dodir, to pismo. Da li oni mogu nekako da te tačke nacrtaju, napišu ili je to sve da oni čitaju, ali ne pišu? Zato što Imaju postoje pisaću mašine. mašinu. Postoje mašine gde se Brailleovo pismo i to je trodimenzionalno, kad upuca ovako jedan, recimo slovo A, to je utisnuto i on kada izvadi to iz mašine i pipne, on zna da je to slovo A. I na taj način se opismenjavaju. Ali pre, kao što recimo naša deca kad idu u školu, ide ono prvi deo je grafomotorika, znate što je grafomotorika? One crtice što ispisuju i to sve. A deca na Brailleovom kad se pripremaju, oni pripremaju taj taktilitet. Da može da bude dovoljno, to se kaže senzitivan, osetljiv, da prepozna ta slova prilikom dodira. Zato on uči na mašini i dodirom čita. Uči na mašini, uči na tastaturi, sada možete kupiti specijalizovanu tastaturu koja ima izgravirane te tastere, bilo na braju, bilo na običnom pismu, pa nauči i slova. A u principu postoji jedan uređaj koji se zove Braille Reader. Nositi pisaću mašinu, prvo ona je jako teška, sigurno ima 5-6 kg, to nije baš za dete, ali taj Braille display je u stvari jedan mali elektronski uređaj koji je tek malo veći od ovoga i na njemu se iglice koje čine ispupčene tačke Brailleve notacije se bukvalno podižu zavisno od toga šta je uneto. Tako da idemo kao na onom telepu na televizoru, znači bukvalno čita redom. Tehnologija danas puno toga radi, pa i za tu disciplinu, a u većini slučajeva ljudi sa oštećenjem vida su na neki način predodređeni da se bave nekom intelektualnom delatnošću, jer ne mogu da budu zavarivači, ne mogu da budu vozači kamiona, moraju da se bave na neki način nekom naukom
i onda se dosta rano usmere na različite i prosto kompenzuju ostale nemogućnosti ovom mogućnošću da nauče dobro strane jezike, da nauče muziku. Evo i Đorđe kad je bio prošli put, on je Slobovilo, kaže da odlično priča engleski jezik. Eto, mi imamo čuvenu našu već devojku koja se zove Petra Spasović, koja je prvih par godina išla u našu školu, posle prešla u redovnu školu, koja sada studentkinja na Akademiji umetnosti, znači potpuno je slepa, studira i klavir i kompoziciju i pritom ima savršeni sluh i savršenu memoriju i uči stotine kompozicija na pamet. To je nešto što je, nažalost, kompenzacija za gubitak vida, ali s druge strane je otvorilo njoj vrata u jedan svet umetnosti, u jednu dimenziju koju većina nas nikada ne dostigne. Sam se htjela da vas pitam da li onako iskustveno možete sebi da predstavite na koji način bi se obraćali i komunicirali osobi koja je, na primjer, slepa? Pa sam mi malo više reči naglasila, pošto uglavnom pričam rukama, ali i reči naglasila i malo bi jasnije kao govorila. Da, i recimo to je veće društvo i sad recimo da je tu osoba koja ima problem. Uvijek kaže, recimo mi imamo koleginicu koja sam iz toga naučila i uvijek kažem da sam to ja, kažem Danijela je. Pa ne znam, ako prolazim pored nje, kažem čao, Danijela je, ona me ne vidi, ali sad da li bi ona znala po glasu da me prepozna. I to mi je bilo interesantno kad je naša ta kolegica bila u jednoj televizijskoj emisiji, bilo je neki intervju, bilo je njih više, sad voditeljka nema iskustva i ona postavlja pitanje, a ona ne zna da ona pita nju. Jer ja sad recimo kad gledam vas, vama je jasno da pitam vas. Ili ne znam, svojim neverbalnom komunikacijom stavljam do znanja da ne znam sad vama, tebi, ona to ne vidi. Onda morate da imenujete tu osobu, da jasno njoj postavljate to pitanje. I jako je, meni ne mogu to prosto ni da zamislim, mi recimo kada između sebe komuniciramo, naravno da se slušamo, ali jako puno nam govore i neverbalna komunikacija. Sad, ko se češka, ko se vrpulji, ko zeva, ko gleda gore, ko ovako, znači prosto ta neverbalna komunikacija je jako bitna, ako njih je ona izostavljena. Tako da je to veliki deficit. I ostalo nam je za kraj osobe sa oštećenjem sluha, isto vrsta oštećenja koje onako možemo negde iskustveno, recimo sad kad bi zatvorili uši, šta bi se tu negde moglo desiti. Šta bi bilo interesantno možda da znate, negde mahinalno, kada bi saznali da neko ima problem sa sluhom, ono što svi po automatizmu radimo je da se mi pojačamo i počnemo da vičamo, da bi nas neko čuo. E sada, šta je tu greška? Ne treba previše vikati, naravno ćete malo glasnije pričati nego sa nekim ko nema taj problem, ali zašto ne vičamo? Jer mi kad počnemo da vičamo, sad da se ovde ne derem, da tamo mi počnemo da pravimo našu ekspresiju na licu drugačiju. I taj neko ko ne čuje, nije mu onda jasno da li ste vi ljuti. Jer ako ja kažem, zatvori prozor, nešto okrećem se, veće su mi usta, raspon mi na licu, njemu nije jasno, on me i dalje ne čuje, ali vidi da se moja fizionomija menja. I nije mu jasno da li sam ja ljuta. Znači, poslali bi potpuno pogrešnu informaciju toj osobi. Kao što slepi ne vide neverbalnu komunikaciju, gluvi se potpuno oslanjaju na to. I ako vi sad krenete i rukama i da vičete, on misli da vi niste normalni. Razumete? Tako da umereno, a malo glasnije. I šta je još specifično za osobe sa oštećenjem sluha? Njihova komunikacija je svedena. Vrlo proste rečenice. Oni nemaju ne znam kakve epitete, kakve ne znam strukture rečenica. Vrlo je svedeno. Bez obzira, ne mogu budu intelektualno očuvani, ali im je oskudan govor. Znači, vrlo onako oskudno. Kratak. Tako je, kratak. Nemaju oni sad neku filozofiju u rečenici. Možete imati kratko rečenicu po rečenicu i to vrlo kratko. Pa ja sam ti rekao sam ja o uključenju. Dobro. Dobro. Prečitati ja nešto. Još jedna sitnica tu je jako važna. Mi smo imali praktikantkinju koja je imala oštećenje sluha i pričali smo o njenom privatnom životu. Ona je završila fakultet za dizajn, pravila je web sajtove i tako dalje.
I pitala sam je li izlažiš, s kim se družiš, pa ne. Pa zašto ne? Pa ona ne zna šta da radi u disko klubu ili kako god se to sad zove. Znači, muzika, igra su često na neki način nepoznate. A drugo, ljudi kad pričaju, zaborave da, ona čita se usana, ali vi se okrećete, pričate svima, zaboravite da ona treba da čita sa vaših usana. Znači, ako govorite s njima, usmereni na nju, mora da čita sa vaših usta. U Novom Sadu ta tradicija škole Jovan Popović je bila da se deca rehabilituju tako da, pored znakovnog jezika, nauče da čitaju s usana, što je izuzetno korisno. I ona je mogla potpuno ravnopravno da učestvuje u timskim sastancima i tako dalje, samo kada se tim naučio da obavezno okreće lice ka Oliveri i da ona može da pročita šta ona govori. Znači, jako je bitno da budete pozicionirani tako da vas vidi. I naravno ono što je logično da birate, da nema ometajućih faktora, neke buke, jer to može i vama da odvuče pažnju da sad ne znam da se okrenete, znači da budete usmereni. Da li znate koji govor, kao što ovi komuniciraju putem Braillovog pisma, da li ste nekad videli na koji način komuniciraju gluve osobe? Da, znakom. Gluva sa ovakvim znakovima, a i čitaju ti stalni usta, i moraš tačno da ih gledaš u oči. Jer onda su nervozni, agresivni i možeš da prepoznaš. Pa dobro, ali svi bi mi Zoriću, recimo ja sad kad bi otišla u Japan i sedela na nekom predavanju 15 minuta da ne razumem ni jednu reč, pa ja bi postala agresivna, postala bi mi dosadno. Prosto to nerazumevanje stvara jedan nelagodno. Ali pitanje je adaptacija. Možeš neko spori, neko brže, ali današnje vreme je nažalost tako da moramo brzo da se adaptiramo, da što inače tonemo. Bravo, slažem se. A videli ste i na vestima da neke određene vesti su prilagođene da je i taj znakovni jezik, taj titl koji, recimo danas u društvene mreže dosta je jednih kratkih šorcova isto titlovano da oni mogu da pročitaju. Filmovima i zvučne efekte stavi isto u zakon. Da, ono kao smeju se, ne znam, muzika i potpuno može da bude za njih prilagođeno. Ili imate neko pitanje? Dobro, za sam kraj, da se ne bi opteretili time, da li ste vi nešto od ovog zapamtili ili niste zapamtili? Ovo vam je suština. Imam ja ipak pitanje sa govorom Manu. Pa jel to može, na primjer, ako neko ne zna da kaže R, nego govori H, jel to može da se ispravi? Može, samo je sad bitno kada se to ispravi. I kako? Da, to rade logopedi, oni se bave ispravljanjem tih glasova, ali najuspešniji prvo treba da vidi taj neko zbog čega taj neko izgovara na taj način slovo R, da li nema mogućnost da ga izgovara nekome, recimo je dugo sisao palac ili neki prst, pa mu se skroz promenilo nepce gore, taj luk je nekako drugačiji. I onda ne može, nama jezik ovako radi, ali dodiruje nepce. Ako je jako gore, on to ne može fizički da uradi. Ako je tu problem, teško ga ispravlja. Ako samo većina dece ne izgovara to R, ali do 6. godine može to da se ispravi, da se ide kod logopeda, vežba se vežba, ako se to kaže, dolazi do automatizacije tog glasa i on ga koristi u svakom. A to da nije, ali moraš biti uporan, strpljiv i samo se tome da se posveti čovjek. Pa kao i sport, to je jedna vrsta sporta, vežbaš mišić. Kastak je futbal, košarka. Pa ja mislim da Jovan neki glas izgovara dobro, tako Zoriću, Jovan ima neke glasove. Pa to se onako deluje što bi ja znam već 3 godina, pa... Da. Ali to može kasnije u životu da se ispravi? Može, ali teže. Što ranije, s tim bolje da počneš. Znaš zašto? Zato što vi kad smo stari, mnogo duže smo bili u tome nečemu što je pogrešno. I naš mozak ne može da se prebaci, ti po automatizmu stalno se vraćaš na to staro. Ali ako si uporan, ali je, znači, dok si manji, ide to brže i lakše, ne kažem da je ovde nemoguće, ali treba da... Ali šta je, Danijela, najvažnije, moraš prvo da rašetiš sam s tobom, da li ti to hoćeš i da li ti to želiš. Dobro, ja verujem. I da li ti to možeš. I da ti uporan samog sebe da i teraš. Ja to hoću, ja to mogu. I znaš ono, moraš samog sebe da... Znači, može vežbom. Može. Mogu i odnosno, ali treba više vremena. Moraš biti jako uporan.
Ja sam na samom kraju stavila ovako, ovo simbolično, da se ne opterećujete time da li ste sad nešto od ovih informacija zapamtili ili niste, da je suština negde, da ako budete imali priliku da radite sa osobama sa smetnjama u razvoju, prosto samo budete otvorenog uma i srca i da prosto će oni sami vama davati odgovore kako sa njima, a vi ćete to prepoznati i primenjivati. Mislim da je to negde suština cijele priče, a ovo je samo onako sad informativno i da se upoznamo i da vas eto na ovu temu zainteresujemo. Toliko od mene, ako nemate pitanje. Hvala. Ili imate neko pitanje ili neku potrebu da neko svoje iskustvo podelite, pitate? Daniela, ali moj neki cilj, ovo samo zadnji stupanj što je ranije i on upotrebio prošli put, mi smo tu već 5 godina tu i naš je neki cilj da se napravi neki centar koji bi bio 24 sata na raspolaganju roditeljima, neki savjet bi trebalo da se napravi u okviru naše škole. Šta ti misliš? Dobro, može. Ili savjet roditelja. Nećemo sad njih da opterećujemo nekom našom temom, ovde su sada volonteri i ovde je bio cilj da njih upoznamo, ukoliko bi se kroz svoj rad volonterski sreli s nekom osobom koja ima smetnju u razvoju. Nažalost, takvih imamo jako puno, ovaj grad je jako pun i prepun i takvih. Počevši od gluhonijemih, slepih, starijih ljudi, sa osobama sa invaliditetom, u kolicima koji nose štab, mislim, ima i jako Eto, ali ima i puno ljudi, odnosno mladih ljudi, koji su spremni da pomogu. A to je Daniela jako retko današnje vreme. Pa vidiš da nije. Evo kako smo te demantovali. Jedna smo stali Vidiš da nije. Ja bih rekao, što je više volontera, tim je bolje, s tim će drugima biti lakše. Da. Evo, to je neposrednosti sam ja vama pričala. On je slobodan da uzme reč, da kaže svima, da ono objasni, da bude simpatičan u toj svojoj neposrednosti. Tako da eto neke stvari možemo i da učimo od Zorića, a to je da se izborimo za svoje mišljenje. Ko šta treba sam ja inače upočili dosta. Sve pokrivaš polje. Da. Dobro, ako nemate neka pitanja, vam se zahvaljujem što ste se odvojili svoje vreme. I nadam se da eto, malo smo ovim našim susretom pomerili neko razmišljanje kod vas. I neke granice. Da. Hvala i tebi što si došla. I da vas pozovemo da kad bude prilike, volonterski poziv na šosu Milan Petrović, ja mislim, aktualno otvoren. Da kažem da uvek mogu da mi dođu u osnovnu srednju kad god mogu. Jeste, zato što mi imamo na našem sajtu otvoren poziv cijele godine. Tako da možete pogledati. I kada se budemo dogovorili, eventualno u toku ovih letnjih meseci, da napravimo jedan dan otvorenih vrata za volontere, pa da malo prosto prođete i razbijete tu barijeru straha, a nema potrebe. I evo, moja ključna i završna, kao i sa svima nama međusobno ključna stvar je poštovanje. Znači, nema veze, ali ima godinu, pola godine, 30 godina, 50 godine su nebitne. Bitno je da se mi međusobno svi poštujemo. Gde postoji poštovanje, tu postoji i rezultat. Gde nema poštovanja, kraj priče. Znači, godine su nebitne, naša škola je otvorena za sve volontere, kad god osnovna, srednja, Daniela Čenej može, vidi. Ali to je tebi bilo lepo. Jesi razumela, bi ti nešto pitala ili nešto dodala? Nemaš ništa dobro. A inače sa autizmom ti si